Kada je Švaba udario na kuću Srbinovu, moj otac je bio dečak od 15 godina. I onda je u toj oskudici, između ostalog, da bi se nabavio espap koji je potreban za jedno domaćinstvo, malo soli, gasa, poneke kondure i tako to, moralo nešto i da se proda. I onda je moj deda i moj otac kao dečak otišli su u planinu ranom zorom, tamo su sa onom poprekom testerom osekli jednu veliku bukvu, isekli je na metar i pojače, onda je iscepali i kad su to na smiraju dana završili, moj džedo je ispratio oca do na planinu i poželeo mu srećan put. On se vratio kući, a moj otac kao dečak sa volovima je prema Čačku sagonio drva. I on je ta drva prodao i onda je volove iskošio i u blizini današnje crkve i u blizini današnje gimnazije, i onda je to bila gimnazija, jeli? I otišao da pokupuje te stvari koje su mu zapoviđeli. Umeđu vremenu je naišlo hapšenje Srbalja za jednog ubijenog Nemca, 100 njih je trebalo biti streljano. I moj otac je u toj grupi ljudi koji su se našli u dvorištu Čačanske gimnazije bio tu negde blizu 100. Onda je jedan deda mojih godina otprilike u vreme ono, mog oca gurnu iza sebe i moj otac je ostao 103. u redu smrti. Tako da je deda streljan, Bog da mu dušu prosti, taj deda koga moj otac nije ni poznavao, a moj otac je preteko živ. Jedan naš komšija video je njegove volove ispred gimnazije i znajući da je mnogo ljudi tamo uhapšeno i da će biti streljano, on je to dojavio mome džedu i mojoj babi, i moja baba je, misleći da je otac streljan, kukala, ali on se u smiraj dana pojavio. I to je bilo veliko i radosno iznenađenje u njihovom domu. U vreme ono, trpeza se postavljala na ovakvim stočićima i oni su se zvali u stvari trpeze. Mogli su biti malo većeg obima ili malo manjeg i oko njega se poređaju ove stolice koje su se zvale tronoške zato što imaju tri ove nogice. I oko toga se okupe čeljad. I ja tuvim vreme u kome se smok jeo drvenim kašikama. Dakle, na astal se iznese časa, bilo tu je u onom drvenom delu kuće, na sred kuće pročevlje, znači na kome je gorela vatra, iznad pročevlja je visio bakrač na verigama i tu se kuvalo jelo. I onda je baka ili ona reduša koja je tog dana bila zadužena za spremanje ručka, u te čase sipala jeli hranu koju je spremila. Obično su tu sedeli muškarci, za drugom trpezom su sedele žene i sa ženama obično deca, a ponekog dečaka džedo je insistirao da sedne pored njega na stoličicu ili u njegovo krilo. Tako da je postojala ta jedna toplina toga doma u toj oskudici kada nije bilo tanjira, nekih luksuznih jela i tako dalje, ali sve je to bilo znači toliko toplo. Znači tamo pucketa vatra, ovde sedi deda i priča po neku priču iz davnina, čuje se vrlo često i pesma i tako.
i naročito u zimskim danima oko tih trpeza, oko tih na tim tronoškama, oko vatre su se skupljali seljani večeras kod jednih, sutra dan kod drugih, na prela. I tu su žene prele, plele, heklale, necale i tako dalje i vrlo često su, ne znači, našalile, zapevale. I te njihove šale, to je bilo, kako su oni govorili, komendijanje. To su bile toliko interesantne priče iz njihove svakodnevnice koje su oni posle uz rad prepričavali, smejali se i tako olakšavali tegobu dana kada po velikim vrućinama ili po dugim letnjim danima su izloženi teretu, kopanju, košenju, plaštenju, kad su dženuli sena i tako dalje, ali su uvek to razblaživali nekom šalom, nekom dosetkom, nekom lepom pričom i na taj način sebi ulepšavali te, da kažem, fizičke napore kojima su svakodnevno bili izloženi. I u tim svojim svakodnevnim radovima uvek su našli vremena i priliku da zapevaju. Da zapevaju i da kroz tu pesmu pošalju poruku devojci koja se nalazi tamo kod ovaca preko potoka ili da pošalju neku lepu vest ili poruku pesmom kojom su zaslađivali te svoje teške seljačke mukotrpne dane.